Samo ću da napravimo ti kažem. Ajde, bre, ko bio je tebi. I zato sam teo da kažem nebude posakljen, jer ja nju mnogo volim, ti znaš da te voliš. To što govoriš da ja ovo radim, zato što ja ne mogu... Nije da ne da ga ne voliš, nego ne znaš kako da se obriš. Nije tačno, ja znam, evo, veruj mi da nije, evo, dobro, kunem ti što sve nije. Dobro, ali što radiš, što radiš? Nije, drugi ti kažem. Ja sam tebe shvatio da sam... Misliš... Soba mi nad situacijom, imala sam ja te situacije. Nije, neće ona, ne, mislio sam, ne, neće ona da se odvoji od mene. Ona mene voli, brate, ja sam siguran. Volite, ali hoće da napravi se neki problem. Pa put, moram reći, godinu se dobro, volim, ne mogu više ništa. Evo, ne plaći, ne mogu. Te najviše volim ovdje. Te volim, i s tobom sam uvijek sve provodio i vreme i sve. I znaš da te volim, ja ti zbog toga kažem. Moram da se da staneš nekako. Ne mogu, ne. Ajde, aj sad idi kod Mića. Ne idem, šta ti odmah moraš da govoriš? Ajde, idemo. Pa ne idem, ne idem nigde, neću da idem nigde. Smiri se, ajde. Idem. Neću, Miću, sad. Mene samo izluđivalo bilo. Ja, zašto sam ja digao ruke bilo? Da, jednostavno, u tom momentu, tako, samo znam, stani, ne, za to. Pušteno, to smo, alo, ti si mi rekla da se ne nervio. To je prošlo, to je prije 5 dana bilo. To je prije 5 dana, Miki, bilo, ljubavi. Šta je meni izluđivao? To ću da kažem sad. Gdje se ti ponašaš, kada ja dođem da te budim, ne, nešto ti se non stop i ne ljubi, ne mazi, se da, nešto bezbolje. Da, onda sad ti to kad budeš bio pričao, evo, da ću stvarno evo, da ispadne, da evo, ja nemam ništa prema evo, tebi. Evo, neću, evo, kraj. Neću.